Leti javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija ima dva otvorena pitanja. Ako se ne nađu odgovarajući odgovori, postaju problemi. Da se podsjetimo pristupa do nedavno opštinskog rukovodioca koji je zastupao brzo reagovanje na otvorena pitanja. Prvo otvoreno pitanje je vezano baš za Leto, pojačana potrošnja vode i da li su dovoljne količine vode za sve potrošače. Uprkos tome što nedostaju novi bunari i rezervoari za skladištenje rezerve vode. Drugo je stalno otvoreno pitanje za sve sezone, a to je naplata. U maju, junu i julu ukupna mjesečna naplata se kreće od 12 miliona i 200 do 12,5 miliona dinara. Neko sa strane rekao bi lepe pare, lepe, ali su još lepša nenaplaćena potraživanja. Dugovanja građana iznose skoro 26 miliona dinara. 8 miliona i 400 su dugovanja do 5.000 dinara i odnose se na čak 8.300 potrošača. Inače, tačno 9.765 potrošača ima neki dug. Direktor Borivoj Božić, čije efikasno upravljanje ovim javnim preduzećem uključuje značajnu socijalnu dimenziju, ipak je zadovoljan. Što se tiče naplate, sa građanima smo zaista zadovoljni, možemo da ih pohvalimo i onaj naš intenzitet i praćenje zajedničkih rješenja, tako što ih molimo i dalje da dođu kod nas, da reprogramiraju svoje dugove, da ne dozvole da im kamate budu maltene u rangu duga i što je jako važno da shvate da se sada mnogo lakše naplaćuju potraživanja, da je sudski izvršitelj maltene u roku od 15 dana kod njih i da ima pravo apsolutno da im blokira imovinu i ne znam ja i penzije plate. A što se ustanova javnih preduzeća tiče, saldo beleži cifru od 13 miliona 829 hiljada dinara i tu Božić ima razumevanja. Ustanova javnih preduzeća su u onom priču da zaista ne mogu da izmiruju svoje obaveze, pa ćemo da vidimo. Mi smo njima poslali obaveštenja da mi želimo zajedničku saradnju. Mi razumemo problem, zaista je problem na nemanju sredstava. Trenutno je sreća što škole ne troše mnogo više, mi ćemo sada što se tiče škola i ustanova prići ponovno onoj akciji da ih dezinfikujemo, da pripremimo za narednu školsku godinu koja već počinje za 20 dana. Znači to je naša obaveza koju smo mi preuzeli na sebe i da učenici i profesori imaju zadovoljavajući nivo čistoće i zdravlja vode. Šta se dešava sa nevaljalim dužnicima koji sve mogućnosti otplate svog duga izbjegavaju ili jednostavno ne mogu da ih servisiraju? Od kraja prošle do 28. jula ove godine isključeno je 26 potrošača, a za ukupan dug od 32,5 miliona dinara. Od 32,5 miliona dinara, da dodamo da je do sada uplaćeno samo 234 hiljade dinara. Ukupno reprogramirano potraživanje iznosi oko 3,5 miliona dinara i obuhvata 168 potrošača. I šta je ostalo za rezime kada se uporede ovi brojevi rasuti u priči? Možda se odgovor na ovo konstantno otvoreno pitanje krije u prevenciji nastanka velikog dugovanja, bržeg reagovanja na prvu pojavu udebljavanja računa, da se ne bi otvorio veliki problem i za onog koji duguje i za onog ko potražuje. Jer izgleda da 3639 dostavljenih naloga, a koji se odnose na potrošače koji nisu platili dva računa prema odluci o javnom vodovodu, ne daju željeni efekat.